Dobroveče. Pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević, a ovo su najvažnije vesti. Lokalne samouprave suočene sa malim brojem protivgradnih raketa. U humanitarnom paketu pomoći stigao nameštaj iz Kule za postradale u poplavi. Akcija suzbijanja komaraca čim vremenski uslovi dozvole. Osmaci polagali kombinovani test. Na svečanoj akademiji uručene diplome maturantima tehničke škole. Vreme i sutra, oblačno, mestimično s kišom. Poslednjih godina su sve lokalne samouprave suočene sa malim brojem raketa za protivgradne stanice koje može da obezbedi Republika, a vremenski uslovi su, nažalost, sve nestabilniji i vrlo često je neophodno dejstvo strelaca da bi se spasili usevi. Posle obavljene javne nabavke, opština Trstenik je za ovu godinu nabavila 40 dodatnih protivgradnih raketa, 25 kratkog dometa P6000 i 15 dugog dometa P8000. Ove rakete su odmah isporučene Centru za protivgradnu zaštitu u Srnju. Te rakete neće biti dovoljne za narednu sezonu, pogotovo što iz kontakta sa Centrom za vanredne situacije Republike Srbije imamo informaciju da Republika nije u stanju da obezbedi neku novu ili dodatnu količinu, trenutno da nemaju para na tom na budžetu. Međutim, da li će biti neka odluka vlade u smeru da se obezbede sredstva za nabavku nove količine raketa ili ne, to više ne znamo. Ali znamo da trenutno na našim stanicama imamo po 5 protivgradnih raketa. Mi smo insistirali da odmah po preuzimanju raketa protivgradna stanica Srnje distribuira na sve naše protivgradne stanice i razdeli te rakete kako bi naše stanice bile u pripravnosti. Optimalna količina raketa je nekih 5 komada po protivgradnoj stanici, međutim to može da bude potrošeno u jednom danu i postavlja se pitanje šta će biti ukoliko recimo imamo neku elementarnu nepogodu i budemo morali da iskoristimo te rakete. Opština Trstenik je u cilju obezbeđivanja novih količina raketa napravila kontakte sa privrednicima u našoj opštini da i oni doniraju sredstva, a za ovu nabavku, pored budžeta, finansijsku podršku je pružilo i Dunav osiguranje sa 1,5 miliona dinara kao znak dugogodišnje dobre saradnje sa lokalnom samoupravom. Sistem protivgradne zaštite na području opštine je potpuno u funkciji i strelaca ima dovoljno. U Trstenik je danas stigla prva tura humanitarne pomoći u vidu nameštaja za poplavom ugroženo stanovništvo naše opštine. Prva tura humanitarne pomoći u vidu donacije nameštaja stigla je u Trstenik iz Kule i podeljena je po prioritetima koje je utvrdila komisija najugroženim domaćinstvima iz Odžaka, Grabovca i Ribničkih salaša. Opština Kula donirala nam je nameštaj, stigla nam je naime 28 kauča i to nam je prva donacija u vidu nameštaja pored hrane, vode i lične higijene koje su dosta stizale u velikim količinama. Komisija za raspodelu humanitarne pomoći prošle nedelje na svojoj sednici odredila kriterijume po kojima će se vršiti isporuka nameštaja. Naime, rukovodili smo se prvenstveno time da se ova prva količina nameštaja dodaje zaista ugroženom stanovništvu, prvenstveno koji imaju prizemne kuće gde je uništeno celokupno pokućanstvo i kojima je zaista neophodno i stanovništvo koje do sada nije dobilo nikakve donacije u vidu nameštaja s obzirom da su neke donacije direktno vožene i u mesne zajednice van značaj okvira komisije. Takođe, što se tiče nameštaja, rekla bih da smo na dosta adresa salona nameštaja privatnih preduzeća poslali zahteve, tako da ja se nadam da je ovo samo jedna prva donacija i da ćemo u narednom periodu nastaviti sa aktivnostima da delimo stanovništvu i dalje nameštaj, konkretno nameštaj. U ovom teškom trenutku svi koji su ovu pomoć dobili izrazili su zahvalnost. Mnogo će mi značiti, meni su, ja imam dve kuće, obe su poplavljene, to je haos otišao, mislim, stvari, podovi, užas, komisija je izvršila procenu već po njihovom, sve su popisali, mnogo će mi značiti, kao i svim ostalima, u ovoj situaciji, samo u ime svih mojih sugrađana mogu da se zahvalim na ovakvoj humanitarnoj pomoći, uopšte i komplet svih paketa koje smo dobili i sve.
Svi smo u teškoj situaciji, nećemo, ne može se sada, koliko ima članova, ja sam sama, dovoljno je sve. Hvala svima i zadovoljna sam. Postoji uverenje da će svi stanovnici opštine Trstenik, kojima su poplave nanele štetu u pokućstvu, dobiti pomoć u nameštaju koji će stići u narednom periodu. Danas je održan sastanak radne grupe za suzbijanje komaraca opštine Trstenik sa predstavnicima Veterinarsko-specijalističkog instituta Kraljevo. Dogovoreno je da se sa tretmanima za suzbijanje komaraca počne što pre, to jest čim vremenski uslovi budu to dozvoljavali. Zbog nedavnih poplava i vremenskih prilika, u poslednje vreme veoma je izražen problem sa komarcima, tako da je potrebno preduzeti hitne korake i izvršiti određene tretmane kako bi ovaj problem uspešno bio rešen. Na preporuku Ministarstva poljoprivrede i ekologije formirana je radna grupa za pravljenje plana za suzbijanje komaraca u narednom periodu i data je preporuka da se izvrši suzbijanje komaraca u što kraćem vremenskom roku i došli smo do situacije da čim vremenski uslovi to dozvole možemo da tretiramo komarce na čitavoj teritoriji naše opštine. Ovom prilikom bi se zahvalio Veterinarskom specijalizovanom institutu iz Kraljeva za prošlo nedeljno besplatno tretiranje komaraca na teritoriji gradske opštine. Ovo je posao koji rade sve lokalne samouprave, a radi se i na nivou Republike, jer Republika je zbog ozbiljnosti situacije formirala radni tim koji prati populaciju komaraca na celoj teritoriji Srbije. Rezultati tog radnog tima su i preporuka da se na svim područjima koja su bila poplavljena obavezno preduzmu mere kontrole populacije komaraca ili svojih sredstava ili onoliko koliko to bude moglo da se pomogne iz raznoraznih fondova donacija koje će obezbediti centralizovano republički tim za kontrolu komaraca. To su sredstva koje trebaju da se čekaju i preporuka je da sve lokalne samouprave iz svojih sredstava krenu što pre u tretiranje komaraca. Ja dolazim iz institucije koja je zbog ozbiljnosti situacije donirala Trsteniku jedan tretman populacije komaraca na celom poplavljenom teritoriju i užem području grada, jer naša dugogodišnja saradnja na kontroli populacije komaraca je nešto što je praktično i nas navelo da učinimo ovu donaciju za građane Trstenika. Prskanje komaraca biće izvršeno sa prvim sunčanim danima, a mi se nadamo da će time ovaj problem biti u potpunosti rešen. Prelazimo na vesti iz zemlje. Premijerka Slovenije Alenka Bratušek najavila je da će donatorska konferencija za pomoć Srbiji u saniranju posljedica poplava biti održana sredinom jula meseca. Odnosi Srbije i Crne Gore su veoma dobri, ali ima prostora za unapređenje u oblasti ekonomske saradnje, ocenili su premijer Srbije Aleksandar Vučić i potpredsednik crnogorske vlade Igor Lukšić. Građani uz pomoć kamiona i teške mehanizacije uklonili su barikadu sa severne strane glavnog Iborskog mosta u Kosovskoj Mitrovici. Na sredini mosta postavljaju se betonske žardinjere. Vraćamo se ostalim lokalnim temama. Trećeg dana polaganja prijemnog ispita za osnovce posjetili smo osnovnu školu Sveti Sava u Pejovcu, gde su učenici i danas polagali kombinovani test. Posle dva testiranja iz srpskog jezika i matematike, budući srednjoškolci sa nestrpljenjem i tremom dočekali polaganje kombinovanog testa, čime se zaokružuje polaganje prijemnog ispita. Tako je bilo i u osnovnoj školi Sveti Sava u Pejovcu. Ja sam Milena Ćirić. Milena, evo, ova prethodna dva dana su bili testovi srpskog i matematike. Da. Kako si uradila i da li si zadovoljna? Pa, zadovoljna sam dosta. Nije bilo toliko teško kao na probnom, ali zadovoljna sam. U redu. I danas te očekuje jedan kombinovani test. To je novina. Šta očekuješ? Pa, očekujem da bude lakši nego srpski matematika i da bude sve ono što smo radili tokom godine, da ne bude nešto nepoznato i tako.
Dobro, i koja je tvoja željena škola? Pa, medicinska škola. Danas je treći dan polaganja prijemnog ispita. Prethodna dva dana su bili srpski i matematika. Kako si uradila te testove i da li su bili teški? Pa, dobro sam uradila. Imalo i teških i lakih zadataka, zavisi od, pa ne znam kako je ko znao, ali svi smo solidno uradili. Šta si bolje uradila, matematiku ili srpski? Srpski jezik. Dobro, danas je kombinovani test, tu je grupa pitanja iz čak pre pet predmeta. Jesi se spremila? Pa jesam, najmanje se plašim hemije, to najbolje znam, a ovi ostali predmeti isto nisu teški. I šta očekuješ od ovog testa? Pa sve najbolje. Kakve su tvoje želje, šta bi upisala posle? Pa medicinu, fizioterapeuta. Ovogodišnja novina je kombinovani test. On sadrži pitanja iz pet predmeta, istorija, geografija, hemija, fizika i biologija. Deca su se spremala, imala su prilike da dobiju časove pripremne nastave svih ovih predmeta. Na onom probnom prijemnom koji je bio, lošije su uradili neke od tih predmeta, tako da stekao se utisak da ta pitanja koja su bila na tom probnom prijemnom nisu bila adekvatna onome što su oni tokom školovanja učili i teško je u stvari da sa tri pitanja iz recimo hemije ispitate svo znanje iz osnovne škole. Tako da i pretpostavljam da je to nešto što nije dovoljno poznato ne samo nama nego uopšte i ministarstvu, tako da prva godina će sigurno dosta toga dati u buduće godine. Koliko učenika polaže ovaj test? 28 đaka, imamo inače dva odeljenja su u pitanju i svi su izašli i prvog i drugog dana i danas. I kakve su propozicije? Propozicije kažu kao i za svako testiranje, deca rade dva sata, postoje pravila koliko dugo moraju da sede, ne smiju da izađu prerano i posle toga piše se hemijskom olovkom i tako dalje. Već su ušli u taj sistem. Ono što ja vidim i pretpostavljam da su već i deca premorena, što je već to treći dan kada su pod nekim stresom, velika tenzija za njih. Bez obzira na to što ima đaka koji možda imaju toliko dobar uspeh i dobro su ju uradili i nisu se možda mnogo ni konkretno spremali za ove dane, jer su već bili pripremljeni, ali ovo je već treći dan kada oni imaju situaciju u kojoj moraju stvarno da budu skoncentrisani. Pre svega i ova procedura je onako za njih nešto novo, dolaze ljudi sa strane koje ne poznaju, imamo supervizora, tako dalje. To je sve onako prilično naporno, kako za decu, tako i za nas. Ali nadamo se da će to sve uroditi plodom i da će deca dobro uraditi i sve ove pripreme će značiti da oni jednog dana budu dobri đaci i da izaberu ono zanimanje koje vole. Do petka se očekuju preliminarni rezultati, a tokom sledeće nedelje bit će poznati i konačni rezultati. Na Svečanoj akademiji u Domu kulture maturantima Srednje tehničke škole u Trsteniku uručene diplome, a za ovogodišnjeg đaka generacije proglašen je Miloš Srejić, učenik odeljenja 4.4. tehničar mehatronike. Studentskom himnom otvorena je svečana akademija kojom je krunisan završetak školovanja za još jednu generaciju Srednje tehničke škole u Trsteniku. Ovo je 63. generacija maturanata. Evo danas imamo svečanu dodelu diploma. To je već postalo, da kažem, tradicionalno. Imamo ukupno 122 maturanta u četvrtom stepenu i 24 u trećem stepenu. Imamo četiri nosioca Vukove diplome. Ovu generaciju bih hteo da u svakom slučaju da pohvalim, nevezano za uspeh i rezultate koje su postigli, pokazali su jednu humanost i jednu ljudsku stranu u ovim vremenima kada su našu opštinu zadesila poplava. Oni su samo inicijativno se organizovali i išli su da pomognu svojim drugarima na raščišćavanju i tako dalje, tako da je to nešto vrlo lepo i to je ono što pokazuje onu ljudsku stranu. Maturantima, budućim studentima, rečima ohrabrenja i saveta, obratio se i član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, Saša Rašković. Želim da vas pozdravim, posebno učenike, maturante, koji očekuju od nas, stari, da im pružimo šansu, da pokažu da mogu i bolje od nas. Želim da se zahvalim profesorima i svim onima koji su doprinili
da jedna ovako dobra generacija izađe na put. Ono što je za njih najvažnije, a to je da im ulijemo jednu nadu, da im ulijemo jedan pozitivan odnos u izuzetno teškom trenutku. Bogat i zanimljiv program prožet izvođenjem pesama, recitacija, dramskih komada oplemenio je ovu akademiju. A učešće hora gimnazije Vuk Karadžić, predvođenim profesorkom Vesnom Marić, upotpunilo je ovaj svečani događaj. Ovogodišnji dobitnici Vukove diplome su Miloš Srejić, Aleksandra Miodragović, Nemanja Vučić i Nikola Bzenić, dok je đak generacije trećeg stepena Nikola Simonović, a đak generacije četvrtog stepena školovanja Miloš Srejić. Osjećaj je predivan i još uvek imam malu tremu, prelepo se osjećam i mnogo sam srećan zbog toga. Šta ćeš upisati, da li ćeš nastaviti školovanje? Nastavit ću školovanje na tehničkom fakultetu u Čačku, polagaću, nastavit ću mehatroniku kao i što sam do sada imao ove 4 godine. Da li ti je pomalo žao što si završila srednja škola? Pa jeste. Žao mi je jer se rastajem od jednog najljepšeg perioda u mom životu i od svojih drugova i svih tih događaja koji su me pratili kroz školu. Na kraju svečanosti svim maturantima dodeljene su teškom mukom stečene diplome. U organizaciji Narodne biblioteke Jefimija sutra 19. juna na platovu ispred Doma kulture sa početkom u 11 sati biće održana dodela čitalačkih znački za učenike osnovnih škola. Značke sa likom pisca Dobrice Ćosića učenicima će podeliti trstenički pisac za decu Miloš Milošević Šika. Završna svečanost takmičenja sela opštine Trstenik biće održana 20. juna u petak u 20 sati u Domu kulture u Trsteniku. U programu učestvuju Medveđa, Velika Drenova, Stopanja, Jasikovica, Počekovina i Gornji Ribnik. Selo koje dobije najveći broj poena žirija predstavit će opštinu Trstenik na okružnom takmičenju u selu Obreš kod Varvarina. Radiotelevizija Trstenik će direktno prenositi ovu značajnu manifestaciju o životu naših sela. U muzejskoj zbirci u Trsteniku ponedeljak 23. juna u 19 sati biće otvorena izložba dečjih radova iz školice crtanja i slikanja Andreja Čikala, a izložba će biti i postavljena do 30. juna. Da pogledamo i kakvo vreme možemo da očekujemo sutra i narednih dana. U Srbiji danas umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u centralnim i južnim predelima gde se očekuje i pojava grmljavinskih nepogoda sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima, dok se na severu zemlje očekuje uglavnom suvo vreme. Vetar slab, promenljivog pravca, maksimalna temperatura od 18 do 26 stepeni. U Srbiji sutra pretežno oblačno i sveže za ovo doba godine, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na jugu se očekuje i kratkotrajne grmljavinske nepogode. Uveče i tokom noći razvedravanje. Vetar slab, promenljivog pravca, minimalna temperatura od 11 do 17 stepeni, maksimalna dnevna od 17 do 23. podeljka na termometarskoj skali. Planinarsko-osmučarsko društvo Ljukten organizuje noćni uspon na Ljukten. Polazak je u petak 20. juna u 21 sat, a povratak u subotu 21. juna oko 12 sati. Zainteresovani se mogu prijaviti do četvrtka 19. juna u Planinarskom klubu od 19 do 20 sati. Sutra 19.6. bez električne energije biće potrošači Globodera, trafostanica broj 7 i 10 u vremenu od 8.30 do 14 sati. Žiro račun na koji možete uplatiti novčanu pomoć za ugrožene stanovnike opštine Trstenik je 840-30-36-741-48. Uplata je moguća u svim bankama. Otvoren je i devizni žiro račun broj 01-504-1-2-1-0-0-1-2-9-3-7-3-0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 -
IBAN kod RS 359 085 041 020 12 93 73 97. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Lokalne samouprave suočene sa malim brojem protivgradnih raketa. U humanitarnom paketu pomoći stigao nameštaj iz Kule za posradale u poplavi. Akcija suzbijanja komaraca čim vremenski uslovi dozvole. Osmaci polagali kombinovani test. Na svečanoj akademiji uručene diplome maturantima tehničke škole. Vreme i sutra, oblačno, mestimično s kišom. I to bi bilo sve u dnevniku Radio Televizije Trsteni. Hvala vam na pažnji i prijetno večer.